Dobroveče i hvala vam što ste došli u velikom broju na prvi događaj u okviru našeg velikog jubileja, 150 godina od osnivanja čitaonice u Gornjoj Kruševici, kako se nekada zvalo Kučevo. Ovo je takozvana nedelja jubileja, kada je, podsećam vas, besplatan upis za sve korisnike. Danas imamo književno veče sa našom Aleksandrom Petrović, a u četvrtak je proslava jubileja. U 12 časova ćemo ovdje imati predstavljanje tek izašlog friškog drugog broja časopisa Maksim i nakon toga, to je ovdje u biblioteci, a nakon toga u 1 sat Svečana akademija će biti dole u Centru za kulturu. Ja se sad zahvaljujem Centru za kulturu na ustupljenom prostoru i na pomoći oko svega, jer mi smo negde dve kuće pod jednim krovom, to je tako uvek bilo i nekako je i ostalo. Sa nama večeras naša Saška, Aleksandra Petrović, svima u imeni pojetno upisane kao Saška, ne kao Aleksandra, bar meni jeste. Neću je posebno predstavljati, samo da joj se zahvalim što je izrazila želju da svoje stvaralaštvo predstavi u ovoj biblioteci i tako se nekako sve lepo uklopilo, to bude baš u ovoj našoj nedelji jubileja. Sad vas prepuštam njoj, molim vas za pažnju, da isključite mobilne telefone i tako dalje i da uživate u Saškinom stvaralaštvu. Hvala najlepše. Poštovana publiko i dragi prijatelji, dobroveče i dobrodošli. A cveće, kad ćemo Počestvovana sam ovim izborom da ovo književno veče bude održano u sklopu obeležavanja jednog velikog i važnog jubileja, 150 godina od osnivanja prve čitaonice u Gornjoj Kruševici, odnosno u sadašnjem Kučevu. Zahvaljujem se tim povodom direktorki biblioteke Jovani Dišić i čestitam ovaj jubilej. A našoj biblioteci želim još mnogo knjiga, još mnogo čitalaca i da tako svi zajedno trajete još mnogo decenija na ponos ove naše zajednice. Za ovo večerašnje druženje napravila sam jedan izbor pesama iz dosadašnjih zbirki, knjiga Dok posmatram zvezde i Osa odmara na listu i jedan manji izbor iz svog pesničkog rukopisa. Pa da počnemo. Srna. Drhtaj uplašene srne. Srna je sićušna, krhka i nežna. Svet je veliki, divan i čudesan i strašan. Primamljiv u svojoj lepoti, uznemirujući u prikrivenoj surovosti. Želje su velike i strastvene. Strahovi su ogromni i nepobedivi. Drhtaj, jedva vidljiv i neprekidan. Srna je sićušna, krhka i nežna. Na čistini, na vetrometini, na puškometini. Zašto stojiš na mostu? Zašto stojiš na mostu? Nad vodom, nekad bistrom, nekad mutnom, nekad mirnom, nekad virovitom. U zoru dok se sunce rađa iza tvojih leđa, u suton dok umire pred tvojim očima. I leti i zimi, u jesen i proleće. Zašto stojiš na mostu, nad vodom, čudljivom planinskom rekom? Nije to voda što te mami, to je vetar koji te prožima. Šta ti to donosi? Šta ti odnosi? Trenutak kad izgubiš sebe. Ne primetiš ga, a već te bujice ljudi i vrtlog zbivanje rastrgne, sažvaće, samelje, kao da si ništa, ništa bitno,
pouzdano, opipljivo. Trenutak i već te nema, kao da nikada nisi ni postojao. Ne primetiš ga, a on se protegne u večnost. Taj ponižavajući osjećaj bede. Taj ponižavajući osjećaj bede što mi je godinama poskakivao oko nogu, usporavao me u hodu, pretio da me saplete. Konačno mi se uvukao pod kožu, ušao u kosti i raširio se po celom mom biću. Sada ga svuda nosim sa sobom. Od težine mi se kičma savija i puca, kolena čudno škripe. Iz nekog čudnog izvora crpem snagu da hodam dalje, noseći sobom taj ponižavajući osjećaj bede. Iz nekog čudnog razloga zaboravila sam. Dokle? Ako naš život označimo kao putovanje od tačke A do tačke B, zapitamo li se ponekad kakvi su naši putevi? Gde se nalaze raskršća i kako se ponašamo kad dođemo do njih? I kakvi smo zapravo mi, kao putnici? Putevi. Zamršeni, izukrštani, isprepletani putevi. Paralelni putevi. Putevi koji se razilaze. Putevi koji se dodiruju u beskonačnosti do koje se najčešće ne stiže. Susreti, razlazi, mimoilaženja. Sudari, bezazleni ili fatalni. Putnici koji hode pravim putevima, kojima se korača bez muke. Putnici koji traže raskršća, pravo na izbor i odluke. Polica vrednosti. Brišem prašinu i preraspoređujem sitnice složene na polici. Uzimam jednu po jednu, prevrćem ko rukama, pažljivo opipavam i osmatram. Obrisane mekom krpom, postavljam ih na nova, odgovarajuća mesta. Na izgled lagan posao, zahteva vreme i strpljenje. Dah mi otežava talog proteklih dana. Previše sitnica, previsoka polica, možda još nešto treba izmeniti. Ne osvrćem se za srušenim mostovima. Srušila sam mostove. Udarcima ruku, nogu, razarala sam nestabilne konstrukcije. Obrušavale su se uz ogromnu buku i oblake prašine koji su zaklanjali drugu stranu i one koji su ostali tamo. Ispunjavao me je zadovoljstvom taj nestanak nesigurnih, loših spojeva i mogućnosti njihove zloupotrebe. Kada sam srušila i poslednji kamen, zakoračila sam odebranim putem, okrenuvši leđa prašini koja se slegala. Dok hodam, do mene ponekad dopre jedva čujem glas nekog od onih koji su ostali na drugoj strani. Udahnem tada duboko, opojni, sveži vazduh, očišćen od prašine i neugodnih mirisa. Osmehnem se i produžim. Ne osvrćem se za srušenim mostovima. U svojoj svakodnevici često se srećemo sa različitim čudnim utvarama koje se trude da nas zaplaše, da nas uspore, da nas zaustave. To mogu biti naši strahovi, naše brige, naše neiskazane misli ili različita nasleđa. Zato moramo da smo stalno na oprezu, da ih prepoznamo. Briga. Ne sjećam se otkuda je došla, ni šta je htela. Dugo je već tu. Uveče me spremi u postelju i sklupča se kraj uzglavlja da bude blizu kad nesanica počne da pleše po sobi.
Ujutru se mršti iz ogledala. Zagleda mi bore i podočnjake. Proverava da li su mi čvrsto stisnute usne. Ceo dan me drži za ruku. Trči ispred mene ili mi sedi na ramenu. Izgleda da joj je lepo sa mnom. Nikako da ode. Neiskazana misao. Dubi me iznutra, strpljivo i lagano, poput crva kogoda je sipljiva crvotočina. Uništi mi čvrstinu. Razjari mi je tvrdoglavošću, pa me iskida na komade, kao zver koje se oslobađa kaveza. Urliče, nemušta, neiskazana. Zao. Na kraju, niti je mene, niti nje. Prtljag. Svašta sam ponela u svom prtljagu. Mnoštvo beskorisnih sitnica. Stvari koje su prestale da vrede. Stvari koje ne mogu da upotrebim tu gde jesam. Stvari koje neću moći upotrebiti tamo kuda sam se uputila. Jedva sve to nosim sa sobom. Korak mi je težak i dah kratak. Umalo da odustanem od puta. Možda ćete se složiti sa mnom, možda i ne, ali ako pažljivo pogledate, kuće ponekad liče na živa bića. Kuće dišu i žive sa svojim ukućanima i mogu mnogo toga da nam kažu. Evo kako to izgleda. Sećanja kućnih zidova. Niko ne zna priče kakve znaju kućni zidovi. Niti ih ko priča, niti ih ko pominje. Ponekad, dok samujem, šapuću mi zidovi svoje sećanja. Kuća i ja. Dok doterujem svoju sadašnjost i pravim mesto za budućnost, kuća mi podmeće tragove prošlosti. Zaturene i zaboravljene stvarčice, nebitne sitnice, beleške na uredno spakovanim papirima, cedulje sa ispisanim brojevima telefona. Kao začarane, dotad skrivene, u trenu postanu vidljive oku, prizvavši duše onih koji su nekada bili tu. I radost, i smeh, i tugu, i suze, ljubavi i svađe, snove i nadanja. I kuća se ispuni dušama i mirisima, sećanja oboje zidove i vreme zastane. Kao dve voćke otežale od ploda, sedimo posle kuće i ja, jedna u drugoj, i ćutimo. A kuće stare kao ljudi. Kuće stare isto kao ljudi. Dobiju bore i postanu trome i teške sebi i drugima. Umorne od krpljenja kraja s krajem, nemaštine, neizvesnosti, posive i potamne od krova do temelja. Neki kuće ostare, a da nikada ne odrastu. Ostanu negde u pubertetu ili pred pubertetom. Golišave, zimi cvokoću, a leti se znoje, iz godine u godinu strpljivo čekajući domaćine da im bar kupe potkošulju, kada već ne mogu odelo. Poneke ostarele kuće dobiju po koji nov prozor, tamo gde se hladnoća više nije mogla trpeti. Pa kao starice našminkane devojačkom šminkom, žmirkaju, pospane. Neke druge kuće, velike i ponosne kao neveste, dremaju spuštenih kapaka. Čekaju domaćine da im doputuju, da ih nakratko razbude. Hvala. A kako izgleda svet koji posmatra?
nekad i sad. Ne znam šta čemu prethodi. Da li najpre nevinost izbledi pa slika dobije dubinu iz koje izrone detalji tamnih boja? Ili vidnost težine potre blažene zablude? Tek svet koji gledam nije se promenio, ali slika koju vidim jeste. San i java. Sanjala sam kišu, umivena prozorska okna, ulicu okupanu prolećnim pljuskom, zgrade blistavih fasada, sjajnih crvenih krovova. Delovale su pusto, baš kao i ulica na kojoj ne beše nikoga. Kroz umiveno prozorsko okno probudio me je razigran sunčev zrak. Kao i u snu, na ulici nije bilo nikoga. Delovala je pusto, baš kao i zgrade okupane prolećnim pljuskom, oronulih fasada, tamnih, uleglih, okrnjenih krobova. Život nije bajka. Dobro pobedi zlo, pa pobednici žive srećno do kraja života. To je bajka. Mnoštvo pritajenih demona koji u potaji kradu dane i godine. Nemušnice koje iz prikrajka palacaju jezikom. Nečujni hod zverinja u tami. Iznenadne oluje, gromovi koji znaju kuda udaraju. Nebrojene borbe neizvesnog ishoda. Pregršt srećnih trenutaka sakupljenih između pobede i nove bitke. To je život. Prag. Prag je veza i razdelnik svetova. Svi tereti koji se nose sa jedne strane praga ostavljaju se pred njim pre nego što se prekorači na drugu stranu. Nekada su tereti veći na jednoj, nekad na drugoj strani. Prag je čuvar oba sveta, čak i kada su vrata razvaljena. Prag je dostojanstveni vitez ili strašna utvara. Tragovi. Iskorakom preko praga u veliki svet ostavljamo za sobom tragove. Briše ih vetar prolaznosti ili prekriva prašina vremena. U borbi protiv uzaludnosti ocrtavamo sliku dana. Svemir se smeška našoj istrajnosti. Priđi i pogledaj. Tragovi ispisuju priče. O malim životima, o željama i htenjima, o pobedama i porazima, o neizvesnim borbama kojima se ne nazire kraj. Pogledaj tragove prethodnika i tragove sledbenika, tragove jurišnika i tragove očajnika. Pogledaj otiske malih stopala koje tek zaviruju u svet. Osvrni se. Eno stopa koje ostaju kraj praga nemoćne da se udalje. Stopa koje su zakoračile preko novih pragova. Eno nevidljivih tragova u sakrivenim malim svetovima. Oni nose najveći teret. Odaj poštu tragovima onih čije su se duše sklupčale ispod svojih pragova. Priđi i pogledaj. Naši tragovi ispisuju priče. Briše ih vetar prolaznosti ili prekriva prašina vremena. Iskorakom preko praga, u neprestanoj borbi protiv uzaludnosti, tragopišemo svoje postojanje. Odabrala sam jednu pesmu za sve nas koji ponekad ne znamo šta ćemo sa našim burnim osjećanjima. I kaže ovako. Ravnica.
Izgubila sam se u ravnici. Ceo dan i celu noć vitlala sam po brdima. Uspinjala se na vrhove pa se spuštala u podnožja. Gazila potoke, osvajala grebene. Grejala se na prisoju, mirovala u osoju. Uzbrdo, nizbrdo, okolo, naokolo, dan i noć neprestano. Dok se nisam umorila. Dok nisam na vrh brda zaspala. Probudila sam se u beskrajnoj ravnici, u nepregledu ravnodušja. U nedrima. Izbacila sam trnje iz nedara. Gomila trnja, poput planine, ispred mene. Jedan dan da je pregazim, cijela dva da je obiđem. U nedrima zinula praznina. Kao gladno pseto laje na mene. Sakupljam ljubav da je nahranim, mrvu po mrvu, zalogaj po zalogaj, da je smirim. O Bože, čitava večnost da je ispunim. I da kažem neku reč o najvažnijoj stvari na ovom svetu. Evo nekoliko stihova o ljubavi. Ljubav na obali Peka. Ovde sam izgubila svoju toplinu onoga dana kad smo se voleli u travi, među zrikavcima, pčelama, maslačcima, među svim mojim starim znancima. Pek je žuborio tiše i okretao glavu. Vetar se vrteo kao razigrana čigra. Seno iza nas mirisalo je na prošlost. Činilo ti se da je hladno. Toliko si imao topline, a ja sam je izgubila baš toga dana. Kao da ju je odneo vetar, obuhvativši me oko golog pasa. Nije to kraj puta kamen, ni komad stene, ni nešto malo i nebitno. To je krov, zar ne vidiš? Pod njim je skroviti kutak, u kutku gori vatra. Kraj vatre je postelja. Postelja je topla i miriše. Na bosilja, na tamjan, na dušu, na ljubav. U postelji sam ja. Čekam da mi dođeš. Ti imaš svoju pticu u kavezu. Nežno, ljubko stvorenje, prelepo glasa. Kavez je zlatan, ptica je srećna i peva. Ti se smešiš. Ja imam svoju granu na drvetu, najlepšu granu na ovom svetu. Sa nje posmatram nebo, i brda, i livade, i reku, i rame, tvoje muževno rame, i pevam. Pesma je nekad srećna, nekada tužna, nekad se smeje, nekada plače. Nekad je glasna, ponekad tiha, ali je neprestana. Ti imaš svoju pticu u kavezu, u zlatnome kavezu. Moja zlatna grana ima mene i ja imam nju. Sa nje posmatram nebo, i brda, i livade, i reku, i rame, tvoje muževno rame, na koje neću da sletim. Vreme. Pobeglo mi vreme. Nisam se ovako hirovita i brzopleta prema njemu nejakom i nežnom odnosila pažljivo i s poštovanjem, pa me kaznilo. Skupilo se u sopstvenu trunu. Ne možeš ga uhvatiti prstima, kamoli razvući i rastegnuti. Sakrilo se u mišju rupu. Uzalud sa mačkama čekam i njaučem. Miša će mačka možda i prevariti, a ja vreme nikako. Najbolji prijatelj. Život je moj najbolji prijatelj. Jedino on neumoljivo i temeljno razrušava sve moje zablude, drobi ih u paramparčak, u prašinu,
u prah koji povetarac jednim dahom raznese do nevida. Jedini me on sigurnom rukom čvrsto drži u mutnim vodama ledenog vira i bodri dok posmatram lažne prijatelje kako ponovo okreću glavu, leđa i udaljavaju se bez reči. Samo me on primi u toplo zagrljaj kad isplivam na čvrstu obalu, izmorena i prestrašena. Jedino njemu, uz ovo skromno, zemno iskustvo, verujem i znam. Moj najbolji prijatelj izneverit će me samo jedanput. Rekla bih. Avgust je, rekla bih, baš ono doba kada u krošnjama dotad zelenim i bujnim tek pokoji zažuti list i neosetno klonu dotad jedre i snažne grane. Avgust je, rekla bih. Zriju plodovi, pucaju od slasti ili od gorčine. Svaki ću okusiti, a svakom unapred ukus znam. Avgust je, rekla bih. Ogrćem se tkanicom od brižljivo čuvanih snova. Otanjila se, rekla bih, ili je postalo suviše sveže. Korak ispred mene moja ljubav septembru gazi. Avgust je, rekla bih, baš ono doba kada u krošnjama, dotad zelenim i bujnim, tek pokoji zažuti list. I posljednji blok pesama koji sam odabrala večeras posvećen je mom sopstvenom traganju za korenima, za vlastitim identitetom i sećanju na moje roditelje. Vetrovi. Precima. Još se nisu umirili tajanstveni vetrovi što su se davno nad ovim prostorima ukrstili, donevši iz daljina delove mog početka. Još vrtlože u meni nesanice i nemire od predaka nasleđene, još talasaju more, neispričanog i prećutanog. Najjače duva vetar koji je iz najveće daljine došao, koji je prvi pošao. Duva kao da jauče, kao da plače, kao da mu se kraj još u začetku vuče. Prati ga bezglasno, skromni, trpljivi pridružnik. Još dva ćudljiva vetra lutaju nesmireni mojim venama. Jedan prepun želja i drugi pun gorčine. Ako sva ishodišta pohodim i svako nebo pogledam i svaki vazduh duboko udahnem, hoće li se u meni vetrovi umiriti? Na pramenu oblaka. Otac i ja sedimo za stolom, oslonjeni bradom o šaku, dobujemo prstima ritam naše unutrašnje pesme, gledamo se i ćutimo. Najteži deo moga krsta otac oslanja na svoje rame i nosi, baš kao da je i taj krst njegov od pamtiveka. Tako je bilo dok je bio živ. Iza mog desnog ramena, za mnom, ide moj otac, na pramenu onog istog oblaka na kome je otišao jednog Ilindana. Ovo je pesma koju jako želim da pročitam i verovatno će mi u nekom momentu biti teško. Molim vas za strpljenje. Buket crvenih lala. Moju mamu nije bolelo grlo kada bi se vratila iz škole. Ona je samo govorila glasno da je svi đaci u učionici čuju i oni uspavani u poslednjim klupama. Uvek je govorila glasno. Ponekad bi se lekcije pomešale u njenoj glavi, pa joj je govor postajao i suviše glasan. Tada bi došli ljudi u belom i odvodili je na neko vreme. Moja mama se smejala glasno.
Od njenog smeha se po kući rasipao čarobni zlatni prah. Tata je volao mamin smeh, činio je mnogo da se ona uvek smeje, da se i ja smejem sa njom. Odzvanjali bi tada čarobni zvončići u našoj kući. Ponekad je mamin smeh postojao isuviše glasan, pa bi u kući nestalo zlatnog praha i čarobni zvončići bi utihnuli. Tada bi dolazili ljudi u belom i odvodili je na neko vreme. Za 8. mart mama bi se iz škole vraćala sa punim naručjem cveća, čak i kada je govorila isuviše glasno. Mama, evo nosim ti buket crvenih lala za 8. mart. Tata može opet da kaže da ga je on kupio, iako sam ja čuvala svoj džeparac, da te obradujem. Nasmej se glasno kada ga dobiješ. Neka se i tata smeje sa tobom. Da se po nebesima raspe zlatni prah i zazvone čarobni zvončići, kao nekada u našoj kući. Hvala. Nisu crvene vale, ali od srca moram da vam hvala. I hvala vam svima. Radujem se